Sa izvinjanjem, treba da vam vratim moj novac. Šta kažeš? Treba da vratim neki novac. A šta si rekao od početka? A da, je ovdje i drugo i sad. A jesi izvinuo? Ja samo izvinjavam se i smrt fašizmu, sloboda i srpskom narodu i vama i to je podjednako. A kad će da vratiš pare? Kad? Evo uskoro i sad dobijem. Stani mirno. To sam mi. Na mestu voljno. Ti treba nešto para, a? Trebalo. Evo. Hvala. Da vratiš pare, jesi čuo? Hoću. Inače neću da pričam s tobom. Znam, nego i hoću da vratim i da... Ajde. Vidimo se. Hvala.